Poštovani prijatelji, poštovani posetioci, dobrodošli na izložbu Kolektivno nesvesno koju organizuje Centar za kulturnu obnovu arheofiltura u saradnji sa Gradskom bibliotekom u Novom Sadu u sklopu projekta koji je podržava Gradsku upravu za sport i omladinu Kancelarije za mlade. Ova izložba je, da kažem, finalni čin onoga za što smo se mi pripremali godinu dana dok smo analizirali i pokušali da napravimo jedan spoj autorovih dela koji bi bio vama ovako interesantan i koji bi na jedan autentičan način prikazao ono što je autor godinama stvarao i što je posebno za ovu izložbu stvorio. Takođe, izložba odskače od uobičajenih izložbi iz razloga što je na neki način i digitalizovana, te je interaktivna. Centralne postavke, centralne skulpture imaju QR kodove i uz pomoć vaših mobilnih telefona možete saznati još detalja o samim skulpturama, o samim crtežima, grafikama. Sa druge strane, imamo i ovaj jedan spot gde smo pripremili da bi se centralni eksponat izbrisan, da kažem, sagledao iz drugih uglova i da bi ovako ostavio jedan utisak koji zaista zaslužuje iz razloga što je centralni eksponat posvećen žrtvama ustaškog terora u NDH. Naravno, s druge strane, imamo sem nacionalne tematike kojom obiluje ova izložba. Tu su i heroji iz popularne kulture, tako da na jedinstven način smo pokušali da napravimo jedan zaokružen koncept, dakle za starije i one najmlađe. Ja ne bih više zadržavao, te bih prepustio reč Aleksandri, koja je istoričar umetnosti, koja ima da kaže poneku reč o samom izložbi i samim eksponatima. Izvolite. Jednog sjajnog umetnika Vuka Ljubisavljevića iz Beograda. Iako je Ljubisavljević završio lajarstvo na fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, u svom stvaralaštvu nije se ograničio samo na vajanje, već i na izradu digitalnih grafika, crteža, slika. I vi ćete večeras moći da vidite dela koja je radio proteklih nekoliko godina, najviše dela je nastalo tokom prošle 2020. godine. U svom radu Vuk ne podlaže nekim konvencionalnostima, tako da on i kombinuje različite medije, kombinuje tehnike, nije znači usko vezan za vajarstvo, već je proširio dijapazon svog rada i svog interesovanja. Što se tiče same izložbe, dela su tematski podeljena u grubo u dve celine. Jednu celinu čine dela inspirisana nacionalnom istorijom i među tim eksponatima posebno se ističe skulptura isprsana. A drugoj tematskoj celini pripadaju dela koja su inspirisana mitologijom, fantastikom, kultom heroja. I večeras ćete videti izbor iz tih dela.
Takođe i čitava atmosfera ovog prostora nama omogućava jedan dosta intimniji utisak i dopušta nam da sva dela iz neposredne blizine posmatramo i na taj način možemo do detalja da upoznamo Vukov rad. Kao što je kolega već rekao, pojedina dela je moguće uz pomoć QR koda dodatno, zapravo moguće je da saznate još neke informacije, a izložba će biti otvorena do 4. decembra, tako da eto, imate mogućnost da u nekoliko navrata posetite izložbu. Eto, toliko od mene i uživajte u izložbi. Hvala svima što su došli, izložba je otvorena. Prijatno.